šta ti je bilo? S kim si? Što si se iznervirala tako? Ti kuda je nešto novo bilo si se iznervirala? Zato što me plašaš, zato što gledam ga već 3 dana. Pričaš mi tu, pozdraviš moju porodicu, moju familiju. Pričaš ti o kordunu, pričaš sem. Jedini čovjek koji mi nije čestito. Govori da mi čestito, evo viš, ja sam se, koji mi izjavio saučešće. Ma nemoj se nervirati, druže, oko takvih. Nemoj da mi priča da me voli. Ja danas ovdje ležim. Ne mogu da izdržim debatu psihički. On ide, govori tam. On ne govori zato što on podržava taj stav. Izneseš stav, ne podržavam gej brakove. Ni da je u Srbiji, ni da je Madagaskaru. Ne priznajem 2 žene, 2 čoveka. Ne priznajem. Ne priznajem, a ne da turaš. Da ona ide, ponavlja za tobom. Da posle toga ustane Anđelo Ranković da pišate po meni. Treba da ćutim bre ovde. Ne valja kad ovo, ne valja kad ono. Pa imam i ja i srce i dušu, jebem u mamu. Nisam ja u taj brak ušla, ne znam zbog čega, što ne važi, pa kao aj se sprdamo. Ma znam, matora, ali to ti nije razlog. Vore me kurac. Toliko, ne, da je nešto razlog novo. Je to što 2 dana nije došao. Priča ovako, dolazim ja, otvara mi se kapija, on stoji. Pita me, matora, šta je bilo, plače. Ja mu ovako kažem ništa. A ti misliš da je on znao? Naravno da je znao da mi je umro uljak, nego nije 2 dana prišao da mi saočešći izjavi. Naravno da je znao, ali mu je bitno da debati, da se dere i da se zalaže. To mu je bitno. A pitaj mu ništa mu je rekla ova. Sad ne znam da laže. Pa ne znam. Šta je rekla Terza Anita Munja? Kome? Munja. No gde znam? Bože, Munja, Munja. Šta je s njom? Ha? Šta je bilo? Kako počeo? Šta je bilo? Jeli? Pun mi kurac to bre! Brak ti ne važi, brak!